I čao svima ljudi, ja sam Panić, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas na repertoaru imamo Seat Leon Cupra 2008. godište 2.0 241 konj fabrički. Na ovom autu je stavljen veći turbo, rađeno je do duše sve i svašta, auto ima sad otprilike nekih 310 konja. Kao što vidite, sad je šaran u nalepnicama, ima osigurače za haubu. Kao što vidite, ima projektore u farovima, crni su farovi unutra, prskalice za farove, žuta folija na maglenkama. Kao što vidite kako ima sve oštre uglove, ove saće, napred maske, isto kako sve ide u oštro, stvarno to je jedna boleščina kad pogledate napred. Fabrički Seat Cupra ima napred masku sa S znakom, to je meni realno jedno sranje jer je ovako lepše, kako nije. Na ovom autu su Vossen 18 felne, guma je 225-40-18 letnje, auto je na KV gevindama, sve četiri felne su 8,5 jota, ima crne retrovizore. Kad pogledate auto sa strane, kako ima tu neku moćnu i ludu i bolesnu liniju, sportsku nu, znate, ne treba ja šta da vam pričam. Auto je zadavljen fabrički, zadnji brisač nema. Ima crni S znak, crno Cupra. Ima ovde grb Srbije. Srbija. Priđi oca. Urađen Pirke izduv od početka do kraja FI84. Čujte, piše Pirke. Auto je pre par godina već bio požen u Kragovcu. Pa je otišao u Beograd. Se sad opet vratio nama Krugojevčanima. Koji će kura s njima tamo kad oni ne znaju ništa. Priđi, priđi. Sad ćemo da otvorimo haubu da vidite tačno šta se krije ispod haube ovog auta. Kao što vidite, ispod haube se nalazi 2.0 turbo motor od 241 konj fabrički. Znači njemu urađeno već veći turbo. I te neke sitnice, to što sve treba. Te sitnice neke se nalaze ispod maske koje ne mogu se vidjeti, a mi, realno, boli nas kurac sad da skidamo. Auto je urađeno stage 2 na 310 konja. 484 Nm, od 0 do 100 za veoma kratko vrijeme. Za nekih 4,5 sekunde, što je realno se staje 4,5 sekunde. Sad ćemo da pređemo na unutrašnjost auto, da vidite kakav je unutra i posle da ga upalimo, da samo čujete kako radi taj 2.0 turbo motor. Kao što vidite, kad uđete unutra, prvo sedišta su preudobna. Harman Kardon zvučnici, vaju. A nema to svaki auto, brate. To ima samo ova kuprica. Te ovdje da piše Cupra, znate da vozite Cupru. Na instrumentali piše Cupra, jer i vozite dalje Cupru. Imate Cupra menjač. Na sedištima isto piše ovim kadicama trkačkim Cupra, što su jako preudobna, a i bolesno izgledaju. Unutra je auto sve crn, crno nebo, lepo urađeno ovdje instrumentabla, multimedija unutra. Čovjek od 2 metra ovdje staje lagano, a iza njega realno da li hoće neko da se ne leće, to vozač realno boli kurac. Jer ovaj auto sam predviđen da se on vozi, a ne i suvozač. A da li neko može da stane iza njega, boli ga kurac. Sad ćemo da upalimo ovaj auto da čujete tačno. Trenutno se nalazimo u Seat Cupri, sa nama moj dobri drugar Paja. Dobrodošao. Ljudi, pozdrav ljudi. Prete, reci nam šta si ti sve auto tačno uradio ili bilo urađeno? Pazi ovako, da se razumemo odmah, ovi Vageni, grupa Vagene, to nisam ljubitelj Vagena, Seat spada u tu grupu. U tu grupu, da. Ja sam okorelio pelaž, moj prvi turbo auto je bio taj Astra G Bertone 2.0 turbo motor. Da, da, da. To je bilo, znači kad sam uzeo taj auto, to je bilo cirkus. Šta se dešava? Dešava se to da sam morao jednostavno da se zbog tog Opela, jer sam mogao da nastradam ovaj, što se kaže, život. Pa sam morao da ga prodam, ali ajde, posle toga htio sam da kupim Seata, da vidim, ovaj, pošto imam tako drugare koji da, znam, voze da, da. Vagena, jel tako, da. Ima dosta dobrih, nekih šestica, petica, Pirelli Edition i tako dalje, stvarno su dobra kola i ti 2.0 TFSI motori su meni ostavili, da kažem, neki dobar utisak. I onda ajde, rekao da probam i tako dalje. Šta se dešava? Ima dosta Cupri, u stvari su dizeli koji imaju iste branike, pozadi, napred, slično izglede i tako dalje, ali nisu pravi. Cupre. Što se razlikuje na Cupri je to da ona ima drugačije kočnice, drugačiji rad motora, bukvalno od ostalih, recimo ima onaj 2.0 TFSI 200 konja, ovaj 240, pa ima R310 i tako dalje. To su neki kola koje su stvarno ozbiljno, ovo nije auto za svakoga. Voilà, auto da ima se razumemo, konja, ovaj, i fabrički, stvarno relativno brzo auto. Ovaj auto je nekada bio u Kragujevcu. Taj Nikola, ovaj, koji je vozio taj auto, stvarno je vodio računa u
ovom autu sve dok nije prodao u Beograd, znači otišao iz Kragujevca za Beograd i tamo su ga uništili. Što se tiče nekih estetskih stvari nije strašno, ali motor kao motor je ostao isti. Imao je pop and bangs, to se meni nije svidjelo, pa sam morao da skinem. Da, da skinem. Jer stvarno privlači pažnju dosta. Kako ne? Razumeš, puca ovamo namo, ljudi se okreću, ne znam ja da li će neku civilu da hode iza Pandića. Evo ga ovaj mali. Potrošnja auta je neverovatno ogromna. Može da bude lagane neke vožnje, onako 12, 13, 14 lagane vožnje, ali čim se stisne auto ide preko 20. I što je, ne daj Bože, sipam isključivo na OMV pumpi Max Motion 100. Da. Kad smo čipovali jednu Kupru, Lazinu Kupru, da, crnu, ona je izbacila sa fabričkom mapom sa 95 oktana gorivo 221 umjesto 241. Znači to je baš nekih 20 konja niže. Da, kada smo sipali Max Motion 100, napunili smo ga do kraja, znači da to bude skroz samostalno to gorivo, izbacio koliko treba, čak i nekih konj dva više. Da. Tako da, samo dobro gorivo. Inače, auto kao auto, Gewinde, što si već pomenuo, da, KV1, da. Tako je, drže opasno u krivini, opasno se ponaša auto, samo dobra guma i to nema nigde nikakvih cikiracija. Sviđa mi se što kod ovog auto, ovaj auto možete da kupiti od 5 do 10 hiljada evra, sve zavisi šta ima na autu, kako je čuvan, kako je održavan i tako dalje, ali svaki ovaj novi auto, znači 15.000 plus S5, ne znam ni ja, S3, ta neka kola BMW nećemo da, pa to je neki auto, drugo, to je nešto drugo, to ne volimo, ili tako? Šalim se. Bolen aparat. Dobro, da. Nemoj da se ljutiš, bole. Tako da sva ta novija kola što voze klinci današnje omlade, je li tako? Čale kupi ovo, ono vamo namo. Mami, ni tati nisu ni, da. Seat, taj 2.0 TFSI motor šije kako hoćeš. Da. To ti je to u suštini. Mapiran je preko jednog mog prijatelja koji mi također država auto, autoservis Čaki i autoservis Talija. To su dva moja servisa koja striktno vode računa da u mom autu, jer želim da upalim auto da svakom trenutku mogu da odem bilo gde. Kod Dalija ovakav auto nije za svaki dan. Ne, tako da nije loše u suštini voziti ovakav auto. Lepo iskustvo, stvarno lepo iskustvo. Nisam očekivao da može od tako da ide taj TFSI motor, ali dobro. Tako da ljudi, čovjek mi je rekao sve. Sad ćemo da pređemo jednu malo vožnicu, vidite tako. Moramo da stavimo nekog da drži ovaj kameru, jer može da... Znači imate razbio zadnju šofer. Kamera nije, ljudi... Nije nam za fiksana, vrati samo... Nije jeftina, o tome se radi, malo, tu je blizu. A i samo stoji ovako kamera, tako da možemo razbio zadnju šoferu. To je problem, i onako su mi ukrali brsač. A može da razbije meni bubre, glavu, nešto. A dobro, nema veze. Oprostit će nam kamerman. Oće, lagano. On, onako, a dobro. Ljudi, evo, odmah prva greška, sijalica ne radi. Evo, možete da vidite potrošnju, evo, do sad. 18.9. Dok sam dolazio od ovde. Da, evo, 18.9, dok sam dolazio od kuće od ovde. Evo, sad se već popilo na 19, ako stojimo u mesto. A stojimo u leru. Na sat troši 1.2 litra, znači, ako idete u štetu noću, to nikako, ne isplati se, bolje iznajmite sobu, jeftinije je. Auto kao auto je precizan na volanu. Inače, ljudi, sve ovo gdje radimo je trenutno se nalazimo na parkingu van grada, gdje nema saobraćaja, gdje nema nigdje, da znate da ne možete. Već podiže potrošnju 19.1. A idemo cijelih 20 na sat. Tako je, auto kao auto, balta se izuzetno lepo. Što je, da, mogu sam da primetim malo. Mekan menjač i nema manu, kao što pomenuo sam opila, nema onu manu da mu se palica menjača, ručica. Pondara, ovako. Da, tako je. Što se tiče vožnje, precizan je neverovatno. Tada kada sam vozio, recimo, par ljudi iza mene, ne, uopšte nema taj problem, naš gubitak snage, kao da, teži da auto, ovo ima da nas četvor. Bilo je trenutaka kada smo se potezali, aj, on je bio s tobom, ajde izađi, pa ćemo... Ajmo jedan. Tako je, znaš, to uopšte nema veze, to su priče za malu decu. Iz mesta ne može da krene, da se razvojim odmah. Da, to... Znači, kada se ugasi kontrola, to su prve 2-3 brzine, ne može, znači, da se krene, jer stvarno prednje vuče na ovom, jedina mana na ovom autu je što je... Prednja vuča, nema 4x4. Nema uopšte da napravimo. Nema u ovom modelu, ovaj će da nas udari, neće tako stojiti. Neće dobro biti nas. I nema automatski menjač DSG. Zašto bi onda pravili Golfa, GTI, ne znam, recimo ovaj Seat je, neki delovi su isti kao na petici GTI-a, neki su sa šestice, tako dalje, ali da je imao on u 4x4 ili DSG modelu, koja je poenta onda šestice R. Da. Ali Seat je po meni, po forumima kojim, kad sam ja gledao auto koji ću da kupim sljedeći,
je brži nego Golf. Naravno što se tiče fabričkih specifikacija, kako to čipovani i tako dalje, to ne. Znaš kako, moj drugar vozi, ja sam se tako i opredelio za Seta, on vozi tog FR-a, auto je, znači, stvarno, jeste dizel i to. Da. Tada je on mene kupio da ja kupim, da probam generalno Seta. Dobro je bilo, još van turba. Pojavi nam je pritisak u gumama, zato što je inače, gume su ćelave, neverovatno. Haos. Sve u svemu, nije skup sadržavanje, da. Ali mora kvalitetno ulje i tako je. Mora, stvarno, ljudi za ovaj auto sve mora kvalitetno da se stane. Jer, pre svega, prvo taj auto mora da stane i tako dalje. Da li smijem da ga stisnem? Sisi. Ja ću gasiti na to. Mnogo piše auto, sad ćemo da... Evo, kači. Kači zato što je spušten. Ali ćemo da... Sad ćemo sa kontrolom zato što je mnogo, mnogo je proklizao. Šta je ovo kuću ti jebe u pičku? I dalje, evo još piše u trećoj brzini. To je to o čemu pričam, prednja vuča, nikako. I kači, naravno. Kači, boga mi. Zato što, znaš kako, ja sam, obično se vozim sam, znaš. Da. Zbog toga, ili vozim neki lakše, pošto ja volim malo bršavije žene, znaš. Pa, ono, da mi ne remeti dinamiku auta, znaš. A ti i ja imamo po jedno 100 kila ima... i jednu visinu od 2 metra. Sigurno. Da, ljudi, ja sam se brzovio. Tako da, evo, potrošnje posle potezanja 20.9, znači 21 liter. Tako da, šteta velika. Ali dobro, evo, 27, malo pada jer smo sporili, ali to je to oko 20. A ne možeš ovo auto da voziš polako. No, ne. Oko 20 liter. Moraš bar dva puta da ga stizneš tebe, samo da bi osetio sve ovo što auto može. Išao bi auto mnogo bolje, kažem ti, da smo još lamelu zamenio, bilo bi to još mnogo bolje. Jer ne znam stvarno kako su ljudi vozili to po Beogradu, verovatno nisu ni verovatno šavali. On je promenio dva tri vlasnika tamo. Pa su tkaran. Mada vlasnik od kojeg sam kupio auto je, kad sam kupovao auto, nimao dve kadice pozadi za decu. Da. Tako da, ne verujem da ga manijači baš toliko. Šta je ovo, majko? I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se svidjela ova Cupra. Auto radi jer da bi se ohladio. Ne znam, kao što smo mogli da čujete malo pre da je upalio ventilator. Ja nemam reći, stvarno, ovo je jedna bolešćina od auta, znači ovo, ne znam šta vam kažeš. Tako da veliko hvala ovom drugaru Paji, to je ustupio da snimi ovako jedan lijep auto. Sapratite ga na Instagramu ovde, sapratite mene na Instagramu, sapratite i Jocu na Instagramu. Ne znam, neću više ništa da odugovlačim, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ajde.